spremni za novi izazov. Pre svega će gazda doneti kanap koji ste dobili za pravljanje ljuljaške. Njime farmeri koji su se prijavili za izazov treba međusobno da se povežu na sljedeći način. Morate doneti kanap, znači. Noga jednog farmera treba da bude vezana za nogu drugog farmera, tako da razmak između dve osobe ne bude veći od jednog koraka. Jednom nogom će oni koji se igraju biti vezani za farmera koji je sa njihove leve strane, a drugom nogom za farmera koji je sa njihove desne strane, tako da su svim farmerima osim prvog i posljednjeg u nizu vezane obe noge. Prvom i posljednjem farmeru u nizu vezana je samo jedna noga za farmera koji je pored njega ili nije. Dobro, prvom ili posljednjem. Bićete vezani sve dok zadruga ne proglasi kraj izazova, a ukoliko bilo koji farmer od onih koji su se prijavili odbije da bude vezan, smatrat ćemo da je u ovom izazovu pobedila zadruga, a vi ćete svi zajedno ostati bez vredne nagrade. Uživajte vaše zadruge. Vežemo si sedna. Samo sekund, treba da natežemo taj kanap. Hoćemo keks. Ne, samo da se vežemo. Ima reč, Aki. Eurokrem, palačinke za sad. Nešto slatko. Samo će... Ne vredi, on ne može. Samo će prvi i posljednji biti po jedna noga. Sluge po konobac, onaj što smo doneli sa pijace, oba dvoje. Mogu samo reći da dovoljno sam digao ruku. Izvolite. Predlažem, znači, odmah svako da ide u WC, da pije vodu i šta god mu treba, jer nećemo moći da ustajemo. Hvala. Ajmo. Ajde. Jeste u pravu, Aki. Stanija, idi donesi kanap sa njim. Svako ide on sam. Ono kanap ne 100 kila, on ga možda ne se. Idite svi, završite. Evo ja to možem. Ajde u WC, ko će u WC? Možemo završiti još ovo malo suda. Ajde. Hitno. Hitno. Nije problem, ako je problem, neće problem. Ako je problem, ako nije problem, ma kakav problem? Samo da, ali znači ne piše da treba da stojimo. Pa verovatno treba da stojimo. Ma moramo stajati. Se videlo. Pa ne možda se vežemo. Moramo da stojimo. Ne. A kako? Ovako da namestimo se ovuda. Da, u krug, bre. Da, u krug. Ovdje ovako u krug. I vežemo se. Pa bolje ovamo. Bolje ovamo, bre. Krenut ćemo, prvi pa drugi pa treći. A možemo ovako na desnu stranu. Oko stola. Da li ima dovoljno? A ima kako nema dovoljno. Sednem i nek me veže. Hajde dok mi utrne dupe. Pa kad se umorimo... I uz drugi ovako, razumeš da Da te ne zavljaju. ovako i da se vežemo, bre. Leva na... Okrenemo ovako. Dobro? Pa to sam i ja mislila. I onda kad se umorimo samo neko sedne, to je svi sednemo. Pa da. Ali nemoj da pričamo sad puno, poslije se i to da počne pričati. To sam i mislila je. To. Svi da se povežemo. Da. Noga jednog farmera treba da bude vezana za nogu drugog farmera, tako da razmak između dve osobe ne bude veći od jednog koraka. Pa dobro, to je normalno, znači stanemo. Jednom nogom će oni koji se igraju biti vezani za farmera koji je sa njihove leve strane, a drugom nogom za farmera koji je sa njihove desne strane. Tako da su svim farmerima od prvog i posljednjeg u nizu vezane obe noge. Ali znate šta je fora? Ne možemo u krug nego u niz. Goco, ne možemo u krug nego u niz. Samo ovako kao vrsta, mislim, taj fazon. Da. Pa ima neke čare. Redi stolica od deka i vežemo se nam do vrata i sedi. Samo bez ljubljenja. Deka jednog i drugog. Jesu li ove Stanija? Ljubite vrata. Ove. Čekaj, Eki. Su ove. Samo stoje bez veze. Daj da ga prebacim gore, da ga ubesim. Dođi, neću s majkom ja. Ajde, ne zezaj. Ajde, šove. Dođi, molim te, brate. Molim te, brate. Ima konopce kako hoće. Ajde, dođi, ne može. Šta me prebaciš za vrata? Da, dođi, ajde. Si lud? Neću, brate. Neću te vučem. Neću, čovječe, si lud, si blesav. Veži se. Dođi samo malo da ga prebacimo gore. Ajde, te prebacim, ja i vučem nas pet, a ti kao visiš ono. A pobriš se na stoj kao skočiš kao i mi vučemo. Ajde tebe. A ti mi u to vrati. Ajde tebe prebacimo. Ludak. Ljudi, ajde što ja sam. Šta, ajde.
Ko je prvi, ko je zadnji? Ajde se to je važno. Ajde, znali ja. Gde je ono otišao? Butuki, ne izazivaj mi maca, ne! Ajde. Ajde, ćemo Razvrstite taj kanap. Ovo će da traje 5 dana, vrat. Da. Ležemo zajedno u krevetu. Da me vežu za Mikija. Samo da završimo. Ako stanete gore, bit će na desna. Ne, krenula sam ovako i ti si ovako došao i tako je ispalo. Ne. Jeste, bre. Jeste, gledaj, ja sam došla ovako i krenula sam tu. Joj, kako beše? Ovako i ti si malo, Ne, ovo nešto uteče mrak, šta? Kako? Sad me slušaj. Kaži. Starije žene da i one boli. jedva čekam da se smrađe dlaka. Ovo nije moj jedan. Uopšte ne pravi. Ma kako? Sam namerno sutra rekla. Čekaj, ako je vezano za ruralnu sredinu, Idem na... pitala sam te, onda ne mogu da pogodim, a ako je vezana za opštu stvar, opšta, svuda se dešava. Idi pitaj Miki, da vidimo koliko je on inteligentan. Kako? Jedva čekam da se smrađe dlaka nakon da se kaže. Stani pred. Ne smijem se dok se radi ovaj zadatak. Pošto si prvi, Dok se radi ovaj zadatak. ideš ovako. Jedva čekam da se smrači, dlaka dlaku da zakači. Smanji, treba će nam puno. Pa čekaj, Radojka, to mnogo, ili je mnogo bezobrazno, ili je potpuno deseto, nije prva lopta. Kraj. Sad, ajde ustani Miki. Pa i ti veži sebe da vidimo kako ide. Kako ću da vas vezujem dalje? To je vama Ajde, desna ustani. noga sad, eno. Ajde, stani A da ti. ste stali Ajde, stani, tamo, Boris. bila bi leva. Pa nevažno, jedan je prvi, te je prvi. Ajde, stani ti. Ajde, probamo. Ajde, Jel ono piše tamo da se vezuje i levo i desno, Ajde, dobro? da, i Ali levo i mislim da je desno. trebalo, Ero, počinje se sa levom nogom. Znači na čelo kolone. Ja se izvinjavam. Pa ne, ovdje je čelo. ovdje Ali je čelo. vama je ovo desna noga. Okej, ajde vezujte. Ajde, još no. Izvoli. Diži bre nogu. Aha. Sad bi to trebalo ovako. Sad sve ovo prouči. Pazi, računaj koliko ima kanapa. Nego kako? Računaj koliko ima kanapa. Sve. Pusti. Čekaj, pojmi. Aha. Pusti, čekaj. Čekaj, pusti Da nogu. vidi koliko ima. Trajaće. Možete to pismeš jednom kako ide. Da. Levu za levu, desno za desno i treba da stojimo u nizu, razmak jedan korak. Sve počinje nekako od leve, to me muči. Ma nije Ne više bitno, od da. jedan korak. Ne više od jedan korak. Jedno do drugog. Jedno do drugog i noga oko noga. I sve noge zavezane i to je to. To ovako da se nekako Onaj ko je, drugačije. da, onaj ko je zadnji, njemu će biti vezana samo leva. Okej. Nije to ništa. Tomačić. Ne, to nije nešto, znaš kako smo se zezali. Sa celom ovom, kako se, operation. Cijelom slavom. Sa celom operacijom. Korak ne sme da Mi bude smo veći stigle razmak od žmurke. jednog koraka. I hteli smo da... Znači odmakni se malo. Bude manje. Pa odveza, kažeš. Ovako. Dobro, on se zadrži. Aj, zaveži ti to čvršće. Evo, Oko mene, završiš jedno. oko noge. Tako. I samo oko noge, ništa drugo. Tako je. Tako je. Evo da se približim da ostane više. I sad ovu drugu. I sad vi stojimo duje. Sad ovu drugu. Ajde, Da. zaveži ovo, omotaj oko te druge. Tako je. I između. Ako je krug, onda smo mogli pravimo krug i samo vučeš noge. Ajde, omotaj, omotaj. Hoću da Vesna gledaj kako da namestim, da bude prosto. Da bude. Ti dam, pa namesti, da vidiš kako. Evo, ovako. Samo tako, da se manje troši. Tako, evo. Ajde, farmeri! Ajde, Aki. Ajde sad ti jedno muško. Mini, dok se oni vežu. Ajde. Skupi noge. Evo, dovoljno. Okej, možda se okreneš, staviš stolicu ovamo iza tebe. Treba mi hvati. Da sednemo kako smo sedeli. Ne može da se sedi, ne može da se sedi. Ajde. Svi se sjedne, pa Rekli su, brate, za stolom. Ja misliš na gazdu. Ovako rekli su da stojimo i da... Treba da stojimo i da smo vezani. Ne, brate, no! Pa lako je sedeti. Lako je sedeti. Mora da se vidi da smo vezani. Tako je. Čekaj, zašto je vežeš dvije noge? Za njega, a on
Moraju. Darija! Prvi i zadnji po jednu. A kako oni da vide da smo mi vezani tako što držimo noge ispod stola, jel? Moramo stojimo. Nema vezano za što moramo stojimo. Ovom nogom je vezana tamo za njega, a ovom za mene. A što da sedi? Ne, ko je sledeći, neko uzme stolicu, da sada neko će zadnji da skloni stolicu. Može nek stoji kuda pošte mene. Ja imam povredjeno koleno, stojim svoje. A ti ako si zdrava stoji. Zašto nam Darija ne pročita još jednu pismu? Evo, Darija! Gde? Tu stojim. Pa da, ja imam noge da stojim. Vezuje da tako. Ajde, Kit. Vezuj! Da. Teraj tam prema vrata do kraja. Jednom nogom će oni koji igraju biti nozni za farmera koji je sa njihove leve strane. A drugom nogom za farmera koji je sa njihove desne strane. Jedan nas veže sve i ostane on. Tako su svim farmerima osim prvog i poslednjeg vezane obe noge. Miki, ja uporno tvrdim da je potrebno da je početnik, onaj ko stoji na čelu, prvo je leva noga. Jednom nogom će oni koji igraju biti vezano za farmeri koji sa njihove leve strane. Sa leve strane, znači prvo mora onome koji će ostati prazan biti leva noga. Da se počinje od dana. Drugom nogom za farmeri koji sa njihove desne strane. Svi su, ali mora se počne od nečije leve noge. I ostajemo slobodno desno. Znači, početak je tamo. Može? A možemo i tamo. Jeste logika. Pa nek počne odande, brate. Pa opet će biti to. On je počeo ovde sa desnom nogom, a tamo počinje sa levom. Što pre, Možeš i odavde da vežeš samo ovu nogu. Isto će biti. Pa isto će biti. Ne, bitno je da počinje, početak je leva. Početak je leve noge. Početak je leva noga. Ajde, sedaj. Ajde! Leva noga je početak. Ekreme, ajde! Ajde, evo ovdje ću da sedne. Ne, Sa njihove leve strane. Jovamo, početak je leva noga. Da. Onda je na pić. Tako je. Znači ovde je, kome onaj ko sedi ovde, od njega se počinje. Da bi mu bila leva noga. Čak da prste. Razumeš? Desna je slobodna, to govori logika. Metar razmog, gde je ovde metar razmog? Ne, Korak, pa evo, korak je ovo. Ne, najviše. Najviše. Da ne bude veći od njenog metra. Vidiš, sedi tu, Eki. Stalom, može da bude manje. Filipe, može biti manje, Ali nećeš za da stalom bude veći. Vidi tamo. Zoko, Ne. Ko će se da bude. Ko je prvi? ne bude veći od jednog. Ne bude veći od jednog. Evo neće, evo jedan dođe. Ne mora da bude, da jedan bude manji. Jedan do drugog, nemamo kanapa toliko čovjek. A znači nisam prva. Biti vezani za farmera koji je sa njihove leve strane, a drugom nogom za farmera koji je sa njihove desne strane. Piše da treba stojimo da se. Ne piše ništa. Ništa, da sedite tako. Sedimo kako. Ga popalamo. U redu. Ajde, Gocu. Leve noge, izvoli, ko hoće. Ajde, kreni. Ero, ćeš ti ovde? Trebalo bi na čelo. Ajde ti prvi. Nije pisala, čitala sam nekoliko. Evo, počinje od vaše leve noge. Vaša. Ne veći od jednog koraka. Znači možda bude manje. Može manji. Od moje leve noge počnu. Tako je. Vezivanje. Ero, ajde Vi neka krenite. jedan krene da vezuje sve Imam i stolicu. sebe zadnjeg veže. Da, molim. Ej, može se napravi fazon. Da napravimo fazon. Čekaj da kaže neko kakav fazon. Neka Fića veže sve nas i veže i sebe za. Bitno je samo da prođe, jel tako? Ajde, Ero. Sad za koga sjediš? Ti se sad... Evo sad će da te veže. Jel na desnu nogu? Mora muško tu i nešto. Ovde moramo muškaraca. Početak je od leve, a onda idu svi i leva i veži nas sve. desna i na kraju se završava. Početak je njegov Evo Fića će, Ero. Jeli, ne mora tako. Za. Goco, sama, samo zavuci ovako. Vežeš nas sve i na kraju sebe. Ajde. Okej, ali moramo da se zbijemo da bi ja mogu. Tako je. Ne levo, nego Ne bre, desno. vežeš Eru redom, ideš ovako
nije na kraju da je levo. Nije pa tako. Šta piše? Jednom čovjeku igra biti vezana za farmera koji je sa njihove leve strane. A drugom nogom za farmera koji je sa njihove desne. Levu za moje desne. Aj, pročitaj Ovo nešto nije u redu, ovo ide zig-zag. Ovo ide, evo. Kontra ide, stani. Ne, jednom levo pa jednom desno. Prvi i posljednji nisu, a počinje se od leva. Ja sam rekla da ovako, ja sam razumela stolice. Svaki farmer je vezan za obe noge. Samo prvi i posljednji nisu. I to je to. Samo vezuj dalje. Okej, ja sam vezala. Nisi, obe noge trebaš, Gocu. A obe? Čekaj, ko kaže da treba obe noge? A s ovom je za njega. A sačekajte da čujemo da... Ne dobijemo nagradu. Znači morate se vežete. Aj, pročitaj kako. Ko se prijavio? Ajde još jednom. Znači. Polako čitaj.